Kada je Jov bio u nevoljama, prvo je iznenada ostao bez najmilijih. Zamislite vi koji imate najmilije kako bi bilo da ostanete bez svih njih iznenada. Nakon toga dobio je udarac u svoje telo. Zamislite sada neke situacije kada vam je fizički bilo teško zbog neke bolesti ili nekog bola. A onda zamislite kada Jov kaže da je bolje da se nije ni rodio koliko se muči. I to još traje. Probajte da zamislite ove slike o Jovu. To je bila potpuna tama u svakom smislu. Ogromna duševna i fizička bol. Nezamislivo. To je zaista tip Hristovih golgotskih muka, ali i muka vernih koje doživljavaju i koje će doživljavati. Kada se dođe u tako teške situacije, tu ne pomaže bilo kakvo znanje ili informacije, snaga ili mudrost, bilo kakav entuzijazam što poznaješ neke doktrine, tu ne pomaže ni informacija o tome šta je Ellen White rekla pre 200 godina. Ne zaboravite, naše muke koje smo imali do sada, manje ili veće, su bile u meri u kojoj se može izdržati. Kako će pritisak u svetu da raste, iskušenja će biti sve veća, a na kraju i ona najveća. I ako tada ne budemo u tački da ne možemo izdržati, onda teško nama. Biblija zaista kaže da Bog ne dopušta veće iskušenja od onoga koje se ne može izdržati. Ali mi moramo imati na umu da su u pismu najavljena ta najveća iskušenja, da je najavljen kraj istorije. I ako ne pratimo rast u Hristu, iskušenja će nas prevazići. Ali Bog neće biti kriv za to, jer te upozoravao da bdiješ i da rasteš. Božji narod koji je rastao u Hristu će moći da prođe, ali da li ćeš ti lično moći da prođeš? Za ta konačna iskušenja i muke se kaže da će biti najveće ikada, maltene na nivo Golgote. Pa samo zamislimo kako će to da bude. Ovo sve znači da nema šanse da prođemo tako nešto ako ne izrastemo u toj blagodati, u Hristu. Dakle, iskušenja takve vrste, golgotska iskušenja, puna tama, muke jedna za drugom, bez odgovora na molitvu, mogu samo da se prođu ako imaš bezuslovnu ljubav. Ako nemaš bezuslovnu ljubav, takva iskušenja će te dovesti do tačke da se moraš izbaviti iz njih lakšim putem, a ne onim koji je Bog namenio. Samo ljubav može da istrpi strašne duševno-fizičke patnje i istovremeno tamu kada osjećate da vas ni Bog ne čuje niti odgovara na molitve. Pošto je ljubav dar u Hristu, sada treba rasti u Hristu. Sada treba rasti u novom životu, a to znači i rasti u toj ljubavi. Taj rast se odvija kroz našu svakodnevnu smrt i odricanje od sebe, kada se poverenjem iz srca Hristu dozvoljava da preuzme naše biće i preplavi nas svojim bićem, a samim tim nas preplavi i tom bezuslovnom ljubavlju. Ovo je jedini način da možemo vidjeti Gospoda, a da istovremeno ostanemo živi kada On dođe. Jedini način da budemo među onima koji su nadjačali žig, ikonu i ime zverino. Ali ne samo to, nego je to jedini način i da proslavljamo Boga sada, danas i u narednom periodu dok to teško vreme ne dođe. Sada, danas, u malom, pokazujemo kome i čemu smo privrženi i koliko Bog može da računa na nas. Sada, danas, trebamo doživjeti slobodu od sebe, svakog dana sve veću, da bi Bog ispunio plan sa nama i pripremio nas kroz Hrista za veće domete.